Jo, mladu si je tako bilo, nije mene niko jurio pa da me negdje uhvati pa da me oborio. A ste imali, imate odvarače? Ha? Jel imate odvarače? Sada? Sada. A ja gledam preko njih kao ona patka preko guske. oni mogu da... Ja volim da se ljudima dopadu. Šta vam pada na pamet da ja sad imam odvarače? Dobro, vi sjajni. A ja ne znam da li se neko meni udvera, ja ne primetim. Sad može je... samo da u prazno da se udvaraju. Sad kad je prošlo toliko vremena od filma Toma, kakvi su vaši utjeci s obzirom na to da ste i vi pevali u Dva Jelena? Utiske je, ima fine utiske, ja sam bila na premijeri, isplakala dušu, oni su napravili emotivan film, lepo su ga skrojili, ali dosta ima i ubačeno. Ima i istine, ali ima i dodatno. Doda to tako mora, oni kažu da može. Ali lepo, u filmu ima da lepo Lukić psuje, ako vas zna privek na vine psuje. Imam moju violinu, treba da mi je čast za taj film. Moram da ga volim i da kažem da mi se sviđa, a i plakala sam. Kako god da su bacili šta, oni su to tako emotivno napravili da sam ja ceo Sava Center priplakala. Ej ljudi, ja moram da idem, ja mislim da je to dovoljno.